Dobro, ali sada konačno neko ko je praktično izneo dobar deo tih protesta na svojim leđima doživljava da sada bude šikaniran zbog čega? U tom smislu, da li zaista svaka revolucija mora da ide svoju decu? Kako da ne? Izvolite. Evo ovako. 5. oktobar, ja to gledam kao 9. mart 1991. Prve godine. Tako. 9. mart, ako gledamo, bilo je više ljudi na ulici nego 5. oktobra. Da, taj utisak se nameće. Policija je bila pala i 9. marta. Ja sam bio na ulici, znam šta se dešavalo. Policija je bila pala 9. marta. Ali, kad je Vuk trebao da ide na televiziju, jer televizija je ključna, da se ne lažemo, skupština nije bitna. Svuda u svetu možete da uđete u skupštinu, ne smete paliti i da kradete, ili tako? Ali televizija, to je, videli ste i u Rumuniji, kad je pala televizija, pao je Čaušeski. Čim televizija padne, padaju mediji, vlast mora se menja. Kad su pitali Vuka zašto nisi išao na televiziju, šta je odgovorio, se sećate? Ne sećam se. Rekao je, nije smeo. Zašto? Kaže, bilo bi mnogo žrtava. Jer televizija se brani, skupština se nije ni branila, ako je neko od vas bio 5. oktobra, video je da se skupština nije branila. Ali televizija se branila, to su pucali ko manijaci. I ja, koliko sam shvatio, 24. septembar, nije dobio izbore ni jedan ni drugi, nego je bilo na klackalici. Zapad je platio lidere, je li tako, da promene Milošević, je li tako bilo? Pa plaćao je i 10 godina unazad, pa nije vredelo. Tako. Znači, vraćamo se na ono što sam rekao da je važno. 91. je plaćao. Svest naroda. Jeste. Je li on plaćao? I ovi su organizovali 5. oktobar da bi oprali pare to kod zapada. Je li tako bilo? Međutim, jel se vi sećate... To su nezvanične verzije. Molim? To su ipak nezvanične verzije. To je nešto čim se brata... A to je istinito. Jel vidite... Ali da li ste vi bili zato što ste plaćeni 5. oktobra ili ste bili iz uverenja? Ne, nisam ja drugim rečima, jesu vas plaćeni. E, pa o tome se radi. Ne. Ja sam išao samovoljno. Ja sam išao za svoj narod. Jer ono kad, da se razumemo, 5. oktobra nije bilo više od 400-500 hiljada. To lažu da je bilo milion. To nije više bilo. Ali kad je nastao haos ispred skupštine, kad su bacili suzavac, pola je otišlo kućama, gospodo. Ostalo je mali broj tamo. I malo je ljudi učestvovalo 5. oktobra. Svi ovi lideri koji pričaju, oni su sedeli u fotelji, oni nisu se ni nadali, oni su dobili vlast iznenada. Oni su se sami iznenadili, ako se sećate da Ivanov doleteo 6. ujutru, imao sastanak sa Koštunicom i Miloševićem. Tako bilo. I on ih je i promenio. Kako možda sediš kad ti televizija pala? Ali DOS je to vešto bacio to sve po tepih. Je li tako? Non stop potencirate na DOS-u, a DOS ipak su činile 18 ili 19 stranaka u to vreme. A činjenica je da su ipak dominirale 5 ili 6 stranaka u tom periodu. Ja bih volao da bude konkretnije, kad pomenete DOS, da kažete konkretno ili stranku ili ime, jer to je vrlo zgodno za njihovo. Jedno, tri slova stoje iza velike grupe ljudi. Pazite, Milošević je osnovo, kad ga je Zapad pritisnuo, on je osnovo V3 stranke. Da bi imao opoziciju, u stvari nije imao opoziciju. Tu je bio SPO, tu je bio DS i radikali. Iz DS-a izdvojila se jedna grupa, iz SPO izdvojila se grupa i to se širilo. To je svako osnivao stranke. Mi sad imamo 320 stranke. Šta će nama toliko stranaka? Dobiju pare donacije, pola uzmu za sebe, pola daju za stranku i to je tako išlo i nagojilo se. Zato imamo toliko stranaka. I kad kažem DOS, ja mislim na sve ove koji su na ovoj kutiji. Šta je sa tom kutijom bilo? O čemu se tu radi? To je DOS naručio kod čoveka, napravio je, nije nikad preuzeo. Tu su sve zastupljene stranke koje su niti je platio, niti je preuzeo. Pa mi čovek donao dok sam štrajkovao da delim. Ja sam delio deci, pa tako sam jedan primjerak doneo. I jedina prava istinita rečenica je ta što je napisao tu. Narod je hteo DOS. To je istinito. Ali ja sam dole dodao, zato ostao bos. Narodu treba poslati hleba, ali to DOS-u ne treba. A čemu je trebalo da služi ova kutija? Za čega je to? Pa to je simbol 5. oktobra. Ovako prazan kutija, bez ičega unutra. A bio je bagerčić. E pa to me zanima. Znači ovo je ambalaža za bagerčić, za igračkicu. Pošto oni su napravili 5. oktobar i planirali su, imali su neki cilj, tako. I ja nisam ni znao. Oni su planirali da uđu u skupštinu, da zapale skupštinu, zapale te rezultate, da ne bi ispali lažovi i kod Zapada i kod našeg naroda. Međutim,
kad sam ja vidio da Skupština gori, ja sam se uplašio, mislio sam, sam sam sebi dao zadatak, niko mene nije terao, ajde vam, moraš na televiziju, ako ne srušiš televiziju, doživotna robija te ne gine. I ja sam samovoljno išla nas, dva, tri, niko nije smeo da ide na televiziju, dole su pucali. Kad smo osvojili televiziju, onda je narod prišao. I oni su pucali strahovito, kad sam završio, jedan momak se popeo gore, kaže, popeo ti se neki oficir, pucao ti u glavu. Ja se okrenem dva metka, jedan je tu, prošao jedan tu. Eno, ima tragova, nek ode neko nek snimi televizija, neka nek snimi tu mašinu. Ona danas stoji na jednom stovarištu, sva izrešetana. Pa da se vidi da li je taj bager uspeo ili su oni platili, pa su uspeli sa tom revolucijom. I naravno da sve ono što smo želeli, sve ono što smo maštali, o čemu smo se nadali, da se to ne dešava, nažalost, preko noći. I naravno da tu postoje mnogi problemi. Pogledajte samo socijalističku revoluciju od 1941. do 1945. godine, pa se govori o pasijim grobljima, pa se govori o korupciji još u ono vreme, pa se govori o nasilju, pa se govori o maltretiranju kulaka u Vojvodini. Sve je to veoma dobro poznato. Nijedna revolucija nije čista kao suze. Zašto ja smatram da je 5. oktobra bila revolucija, a ne puč? Mislim da postoje dve fundamentalne stvari koje čine radikalan diskontinuitet sa prethodnim režimom. Uz niz nedostataka, mana, strukturalnih problema, poteškoća koje i dan danas postoje, prva ključna odrednica koja čini 5. oktobar revolucijom. Danas, za razliku od pre 5. oktobra, nesumnjivo je da se moraju poštovati izborni rezultati. Izborna volja građana se mora poštovati. Izbori u jednom društvu, u jednoj državi, predstavljaju kamen temeljac demokratskog procesa. I ukoliko tu stvar nije čista kao suza, ukoliko se tu pojavi i najmanje naprsnuće, onda ne možete govoriti ni o državi, ni o višepartijskom sistemu, ni o političkom poretku, onda je to jednostavno hajdučija, anarhija, razbojništvo i to ne vodi nikuda. To zapravo i nije država. Dobro, mislim da ćete se složiti sa mnom. Ako prenesem neka razmišljanja u stvari običnog čoveka nakon ovih naših poslednjih izbora, da je vrlo, veoma, blago rečeno, degutantno delovalo ponašanje predstavnika CESID-a kod iznošenja rezultata, konačnih rezultata izbora. Koliko su navijački bili raspoloženi i sa koliko zadovoljstva su iznosili te rezultate. Mogli su to zadovoljstvo ipak da ostave za po kući, a nikako da tako javno na svim televizijama je to bilo evidentno i prilično degutantno. Ali molim vas, gospođo Majkić, ako je to neutralna organizacija, onda treba neutralno i da se ponaša. Slažem se, to su primetbe njima, ali CESID je danas jedan od elemenata. Danas se radikali i demokrate u procenat slažu. I Republička izborna komisija. Šta me briga, čak i ako je CESID potpuno ostrašćen i ako navija. Jasno, to je jednostavno manje važno. Ali dakle, ključna stvar. Danas više nikome ne pada na pamet da krivotvori izbornu volju građana. To je već daleka prošlost i to je u redu. To je revolucionarna promjena. Međutim, ono što je danas običnom čoveku je najbitnije, to je kako da preživi. Neki čak, imala sam prilike da čujem neke ljude koji kažu za ime sveta, vratite nam diktatora, bolje smo živjeli u njegovo vreme. Sad više ne interesuje ljude ni izbori, ni izborni rezultati, već ga interesuje komad hleba kojim će da završi dan. Banalizuje se, dovedeni su u situaciju da zaista zavise od malo toga. Slažem se sa vama. Nekad su mogli da pametujemo, a sad samo daj pača hleba da mogu da preživi. Upravo je ovo što ste načeli. Druga ključna tačka zbog... A još tragedičnije kada čovek kao što je recimo Joe Bagerista, koji je srušio onako lošu vlast da bi došla ovakva vlast, ne može da živi, nema čega da živi jer mu je ta vlast za koju se on borio praktično uzela. Upravo sam to htio da vam kažem zašto je ovaj drugi element u kojem sam želeo da kažem ključna tačka koja određuje 5. oktobar kao revoluciju, a to je smenjivost vlasti. Pa ako je tako, i ako smo gladni, i kao što je rekao Joe Bossi, iako su građani nezadovoljni, izađu na izbore, smene vlast, jedan premijer predaje drugom premijeru vlast, jedan predsjednik Savezne države, bio je Koštunica, mirno predaje vlast, ne pokušava da izvede tenkove i tako dalje, predaje novom predsjedniku vlast. Izbore sada imamo toliko da nam se već ismučilo, a nemamo situaciju gde jedan čovek vlada 12 godina državom. Pa molim vas, danas se cela Evropa smeje da Milo Đukanović vlada Crnom Gorom od 90. godine do danas. To izgleda faraonski. To miriše na Egipat.